ja i Đorđe ležimo. Za moju potenciju upućeni su ovdje doktori, a to može da potvrdi Epi televizija. I na zadnjem sad, zbog čega sam išao, što tolika potencija da doživljavam ananisanje svaku noć i do 7 puta, od 3 do 7. Slušaj, a moje pregled kad je bio sistematski i kad sam došao kod doktorice, kaže skini gaće, u mene tako skočio, tako da je potpuno potenciju i uvlačila ono i radila što je radila. Tako provjerite doktorice za potenciju. Ne možete kuditi čovjeka koji ima najjaču potenciju na zemaljskoj kugli da priča to mačku orepu i tu priču. Priča i nekome drugom, a ja pričam ovdje, ne ti. Ovdje molim Marića da propitaj da li je istina i ako mi ne bude skočio, i ako ne bude ona rukavicama vlačila i radila to, da mi sav honorar uzme. Riječ natrag i odmah mi se izvinite da si ti Josip Broz, ona je Josip Broz, koga sam ja u 12. godini u buketu cvijeća čekao s pištoljom, isto u Francuskoj u Marselju što je dočekao neki ustaša doktor iz Zagreba i ustrelio tamo Karađorđevića. Aleksandra, da li me vjeruješ? I da sam odgovarao za to i moj otac i džed, ne samo to, nego sam maloljetnik, prošao kod niko nije prošao ovdalen i ti viteza da zoveš takvim pogrdnim imenima. Taj šou, mačku orep i to popišam ja, a da vidim samo zelenu travu sad. Kamilicu. A Mariću, ja i Đule se mazimo jedno večer u krevetu i mi se mazimo. Ne, Zmaju, ostavi to. Zmaju, vrati to, Zmaju. Zmaj, ode pojesti u WC, vrati to, Zmaj. Ode mi kanabis. Ja sam samo uslugu radim. Mariću, pa evo dokaza šta vam je... Čekaj, nek se vrati Zmaj da čuješ šta ti govoriš. Mi se, ne, ovo je za njegova doma. Zmaju, vrati se. Mi se mazimo jedno večer, ležimo, tako pričamo. Evo, javljaju i ja čujem nešto ovako kao... Da se čuje onako posljednjeno. Neka ga snimaj. Snimajte Zmaja. Snimajte Zmaja šta radi s tom travom. Zmaj jede travu. Ma Mariću, vi me ne slušate uopšte. Čekaj da se vrati čovjek. Ma to je za njegova dobro, on to zna. Pa dok se vrati, Ustani, reci Maj. A više puta za redom, mogu da kažem. Ajde da čujem. Da je radio to što je radio. Šta pa priča? Pa ja ovako basim pogled, sada da vidim ovako na sobu malo, da vidim da li neko gleda mene i Đoleta. Nisam pustio ovo, nek sam samo popišao. Zmaju! I evo vam kusur. Zmaju! Meni je drago da vam je ova petka. Popišao sam u WC šolje, popišao. Izvolite, provjerite. Zmaju! Evo ovako, ja pričam. Ne može niko doći na ovu televiziju kazati da Zmaj nema potenciju, a ja svaku večer drkam od 3 do 7 puta, a neko će 11 puta. Što mogu postaviti. Je li to istina? Je li istina? Je li istina to? Ama Mariću, više puta šta ti je roko, znači mi imamo pauzu sat, 2, može da ospavamo više puta za redom. Čovjek bez problema, ovako. Tako da ti čajnici njemu ne treba. Zmaju! Taj ispod Jorgana, znaš, tamo mu se ovako, oči ovako. Samo oči, ovako i ćelava glava. Ja slučajno ovako podignem svako da vidim. A ovdje ovako sam ovako. Znaju, ja sam samo to u ruci, ja sam to dobio da su u ruci. Slušaj! Ja ne znam. Ovdje takvu provalu, jer novinari ne znaju, oni će shvatiti, ali ja pričam istinu. Obraćam se gospodinu Mariću. Ne bude li u mene skočio kao zapeta puška na pregledu, kad sam imao pregled vezano pred Vesnu svadbu i moju, jer sam da nemam bakterije pregledat od strane doktorice. Tada je Zorica negdje rekla ono što je htjela reći, pa ti presjeklo za tu informaciju se čulo to, valjda su novinari šta je onako šta da. A zadnji moj pregled je isto bio veliki savjet i molim iz produkcije da drugog četvrtka pročita šta piše. I molim iz produkcije da drugog četvrtka pročita šta piše. Da napismeno imam vezano za dizanje mog polnog organa. Ko može da kaže da se u Zmaja ne diže? A Zmaj svaku veće ananiše od 3 do 7 puta, neko veće 11 puta. Tako da je to klasična laž. Ne daš tu travarku.
Znam A je. što ti onda to ti je to ovo posao? poslao? Ali ja sam to popišao, da ne bi novinari Zvaju, pričali, zvaju. da ja bilo kakve napitke Zvaju, pijem za moraš potenciju. slušati. Meni treba kontraefekat, gospodine. Meni treba brom, onaj vojnički. Brom, vojnički. Da mi se ne diže. I trebalo je meni donijeti ovdje da mi se ne diže, a ne da mi se diže. Jeste li vi normalni? zašto- Kontraprc. Ona je trebala meni poslati lijek da mi se ne diže i da ga ja ne drkam svaku noć od 30 puta. Ja svaku noć drkam od 30 puta, a ti mi daješ potenciju. Jel vam kupne srce? Jel vam dobije možda ljubim udar? Pa jesu ti normalni? Čekaj, Izvini se! Izvini se! Kao i on što se za neke stvari izvinjavu. Jel pozna tu trava? čekaj, ko Kada su 4 ljudi izašli odavde, Ko može da potvrdi ovo što Čuj Zmaju, Marić, plesala sam ovdje neku noć i Zmaj tu došao pored mene, pleše, gleda ovako, gleda. Možda je kontrareplika. I op, Maju, možda je ode u ovo neki WC bio u kesu. i vraća se, kaže mora. Je li istina da se ne diže sam ja kad se napali na te više WC? Je li istina? Ispričaj šta je bilo. Sad priznaj svima. Reci, Sa pogledom šta uradiš. reci U ti. stvari šta ja uradim sa pogledom. Sa pogledom izazov narod što mi se na nju diže i onak je trču WC. Tako je, živeo Zmaj! Ja majko da prebaci mene u WC. Šta je to? Pogledaju, Zmaju, pogledaj. Sad pogledaj. Ja namišem da bi neko kazao da mi treba za potenciju. Ma meni treba protiv potencije donijeti ovdje lijek.